Здравствуй, Мата, продошли у мой первый вида. За ja sam Delila Pišavec i za danas sam spremila nekoliko pitanja o meni, tako da moramo da krenemo. Prvo pitanje je kako se zoveš? Sam si Delila Pišavec i ja to odgovor na prvo pitanje. Drugo pitanje je koliko godina imaš? Ovako, ja imam 8 godina i jednostavno, ja mislim da sam prezrela dete za YouTube, zato što neke devojčice ili dečaci imaju sa 3, 4, 5, 3, 4, sa 4, 5 godina videa, tako da, to je YouTube kanal i eto, to je to. Treće pitanje je, koje boje su ti oči? Oči su mi baš onako, brown, ali skroz onako crno, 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 brown, brown. Znači, ne znam koliko morate da vidite, zato što ja nemam fokus, ali eto. I eto. To pitanje je kako ti se zovu baba, mama, brat, sestra ili cela tvoja porodica i koliko imaju godina. Mi se svi prezivamo Biševac, tako da, eto, moj baba se zove Aldin, ima 42 godine, moja mama se zove Azra, ima 38 godina, moj brat se zove Fatih, ima 11 godina i ja se zovem Delila, imam 8 godina, uskoro 9. Sljedeće pitanje je da li će imati vlogova? Imaće, znači imaće jadan uskoro, ići ću za Nemačku, tako da imaće i video šta se nalazi u mojem koferu, u mojoj torbi za Nemačku, šta ja to nosim, tako da, eto. Sljedeće pitanje je da li imaš svoju sobu? Da, imam svoju sobu. Uglavnom, evo tamo se vide malo vrata, evo je tu moja soba, uglavnom sam sad u dnevnoj, tako da, imam svoju sobu. Sljedeće pitanje je da li će biti challenge-a? Oće. Oće, bit će challenge-a koliko god vi želite. Znači, bit će 7 second, bit će smoothie challenge, bit će water challenge, bit će video sa mamom, bit će video sa babom, bit će video sa bratom, bit će sve. Bit će sve. Sve živ na mom YouTube kanalu. I to su sva pitanja. Da, inače još jedno pitanje. Da li živiš u kući ili u stanu u kući? Ako četiri na kubuku, na terasi su mama i moja miđovica, tako da, eto. I previše sam malo živa za ovaj prvi moj video. Tako da, eto, to je bilo to za moj prvi video. Ako vam svira, obavezno ostavite like, jer će mi to značiti do više nego od neba. Bacite subscribe i stisnite to zvonce da bi vam stizale objave od mog videa, od mojih videa, od mojih novih videa i eto. Da, inače, ja ću vam stvarno biti zanimljiva, zato što ću ja snimati po 3-4 videa u dan, tako da nemojte se plašiti. Tako da, eto. Tako da, ako vam se video, obavezno ga like, komentarište, prijavite se na moj kanal. Volim vas puno, sve, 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 sve. I vidimo se, čao. Zagrle.